Kako je izgledala svadba vaša? Pa eto, kako je izgledala kad nismo pitali nikoga, uzelo se i onda nismo ni pravili svadbi. Yeah. Nije, meni nije ni bila bitna svadba, jednostavno tako mi je valjda sudbina da smo mi nas dvoje našli zajednički jezik, da smo se tako jedno drugom, što rekao na ispoštovanja, i on meni, ja njega, tako i ostalo, i nismo ni pravili svadbe. I kad je bilo vamo predrat nekako, kaže, joj, kaže, ja bi sad volio, kaže, da ja bi sad, da hoće iko, kaže, ja bi sad napravio nama svadbu, kaže, ja se smijem, šta ti on, bi, kaže, Boga mi, ostalo mu žao što nismo, koji kad smo toliki život proveli lijepo i živli i lijepo, tako ono sve, eto, jedino smo to nam, koji nismo imali svadbu.